Luna Đoganić se sinoć na dodeli Mac nagrada pojavila u dugačkoj roze haljini dubokog dekoltea, kojem je izazvala veliku pažnju. Međutim, doživala je i veliki peh kada je se toaleta isprljala. Luni se, dok je dolazila na manifestaciju, haljina vukla po podu, zbog čega je na crveni tepih došla blatnjava, a to je i pokazala pred kamerom.